Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Borza Fishinga. Ja sam Božidar Borza i ovo je kratko objašnjenje kako napraviti sistem za pecanje tostolobika na balerinu. Neću mnogo da davim, pošto ne volim ja nešto mnogo da gledam moje videe, a da se tu nešto mnogo davi, tako prelazim na stvar. Potrebno vam je, da okrenem kameru. Evo ovako, šta je potrebno za sistem? Potrebno je jedan sistem za kačenje teknoplankton tableta, ovo možete naći na netu, košta 100 dinara 3 komada, prodaje ih ovi što prodaje teknoplankton tablete, pravi se od špice, čekaj ovako, se ja ušijem, ovaj deo se odvija, stvarno je od špice. To je to, znači jedan sistem, to je njegov zavrtak. Jedna anti-tangle cevčica, znači cevčica koja služi za odvajanje hranilice, to je za nemršenje hranilice, udice u hranilicu. Dve udice vezane na strunu. To su neke udice 3x0, može 2x0, 1x0, zavisi od veličine bikova, ja koristim ove. Mora da bude vezano na konac, to je bitno, objasnit ću to dalje. Evo je druga dužina predveza je zavisno od ovog sistema, tako da, ajde ovako, ovde se vidi malo bolje, snimam na ribolovu, to mi je prljao, mrzim da ga brišem. Koliko je razdaljina od ovog kruga do kraja ove, ne znam ni kako se zove ovo, da kažemo, ovog sistema. Toliki treba da bude predves, jer tableta ide tu, da bi udic bila u magli ili tik ispod. Znači, slobodno možete vezati predves da ide odatle do čak ovde. Može malo ispod da ide, bez problema, jer ono truni, a on skuplja tu. A može i slobodno da bude tu u hrani bilo gde. Meni se nalazi pred kraj, kao što vidite. Tako ide jedan, tako ide drugi. I moraju da budu na konac. Zato što najlon odbija to. Potrebno je još stoperi. Stoperi uzimate u veličini srazmerno sa najlonom, a da ne može da prođu kroz anti-tangle cevčicu, tako da ja sam uzao ove, ali 28 je najlon, tako da prođe. Jedna perla, perla nam služi samo da reducira ovu rupu od olova. I jedno olovo od 15 grama. Olovo posle plovka nije obavezno, jer je tableta teška 60 grama. I plovak normalno nosivosti sad minimum 80 grama koji želite taj stavite, mora da ima kačenje dole da bi mogla da se zakači za anti-tangle cevčicu, da bi to moglo da vise. Znači, klizeći plovak za štuku minimalne nosivosti 80 grama, u ovom slučaju ako pecate na bržim vodama, znači bar 120 grama. Još dodatna oprema može da bude ovaj smoki, to je ovaj flips, onaj običan beli naduvani, i teknoplankton tablete koje možete naći na netu, ja sam ih kupio i ok su. Može da se napravi, pokušao sam da pravim, ali to još ne ide, kad budem napravio kako treba, onda ću da vam prezentujem tu moju tabletu. To je to. Evo ovako, pokazao sam šta vam treba, ukratko to je to, ne znam ja sad tu još nešto, ne treba ništa, ne znam, nego ne treba ništa. Inače, ovo je, kažem, pecao sam jedno 5 puta stolovika, ove godine sam počeo to da radim i ja sam relativno nov, ali ovo je ono što znam. Ja koristim štap od 140 grama nosivosti, ovo je Rivercraft feeder, drugi nemam. Evo ovako, vidite specifikaciju. 360 je, 50 do 140 grama. Power je, šaranski je štap, jak je, sviđa mi se zato što je ceo sistem jak, a i ne odnosi da ću leti neki bikovi od po tipa 10 kila, pa da mogu da izvadim. Mašinica Elegance Feeder 4000 je na njemu. Namotao sam najlon 0.28, ljudi preporučuju i deblje najlone i teže štapove zbog velike količine bikova, to jest zbog velikih bikova, a on je sirovina. Nije borben kao šaran, ali kad zapnu mesto, ide, ne staje.
Tako da, znači, u principu, ljudi preporučuju neke parabolične štapove ili poluparabolike za šarana. Ja sam uz ovaj feeder, jel taj imam, drugi nemam, to koristim, tako da, okej, okay, u principu pecam na feeder štap, na balerinu, to stolobika na površinu. Tako da, to je to. Nylon 28 štap sam rekao. Udice ove su vezane koncem. Potrebno je da budu vezane koncem zato što da bi mogao lakše bik da usisa. Bik usisava ovu maglu koju prave tehnoplankton tablete. Gledam ovamo, sve mi je logičnije da mi je kamera ovamo, a kamera mi je ovde. Tako da taj pogled zbog toga. Ako vežete ovo na najlon, kad dođe bik da usisa, neće moći, odbiće ga najlon, a ovo se lakše krivi i bolje usisava. Peca se inače na praznu udicu ili na pop-up, ali stiropor ne treba kod pecanja na ovo površinsko, tako da tu vam ne treba stiropor. Možete da koristite smoki, što sam pročitao u ribolovu od Marka, pozdrav opet za njega, pošto mi on sve rekao o tome. I ovaj, on čovjek koristi smoki za nemršenje ovog, sad ću da vam pokažem šta je. Idemo ovako, samo da se odalje. Ova moja kapana, inače. Štap. Evo ovako. Uzeli smo osnovni najlon. Štap ćemo da stavimo sad sa strane. Pa, idemo u redu. Evo, znači ovo je osnovni najlon koji ide sa, koji sam se umrsio, koji ide sa štapa. Prvo, pevat se dere, šta ja znam uradit, nek se dere. Prvo na to ide klizno olovo. Ovo bi trebalo da bude što većeg promera, da bi lakše klizilo. Znači ona sa jako malim, da čisto prođe samo o najlon, ne valjaju, jer ovo olovo stoji ispred plovka, da zadržava plovak, da ne ide mnogo daleko, to je da ne šeta po celom jezeru u reci na šta pecate već, nego da stoji u mesto, da bi ona se magla pravila tu u mesto i da plovak stoji tu. Džaba se napravi magla, a da plovak ode tamo, magla ostala ovde, došao bi tu, plovak je tamo. Tako da, prvo ide olovo klizno, sa većim promerom, jako je bitno. 15 grama ja koristim, ja pecam na stajaćoj vodi. Za neke tekuće vode preporučuje se 40 grama bez problema. Znači imate 40 grama, pa imate plovak, pa imate tablet od 60 grama. Zato se preporučuje jači štap, štap je 140, možete to da zabacite, to je u startu 100 grama. Meni ne treba, znači ja koristim 15 grama. Nadam se da ovo nije zbunjujuće. Za stajaću vodu dovoljno je 15 grama. Zatim na najlon, posle olova, ide jedna perla. Perla služi kao, kako da kažem, neki reducir, da ne bi prošlo olovo preko stopera i preko ovog sistema, a treba mi stoper za graničnik za plovak. Što znači? Evo, tačno šta znači. Perla udara u olovo, tj. Olovo udara u perlu, ovde će doći stoper. Perla mi služi samo da ne bi ovo prešlo preko stopera, pošto je jako veliki promer. Znači, ako je malo manji promer na olovu, ne treba vam perla, samo stoper radi posao. Ali mora bude veći promer da bi to klizilo kako treba. Dakle, sledeće je stoper. Evo ga. Evo to što da vidite, taj relas. To je osnovni najlon, znači prvo ide olovo, zatim ide perla, zatim ide stoper. Posle stopera kačimo anti-tangle cevčicu, ali ovako, da vam ovaj manji deo ide gore. Evo ga. To sad izgleda ovako.
I evo zašto služi pero i stop. To je to, to je ono što nam reguliše dubinu. Ovo da stoji ovdje i pada ispred plovka. Plovak se kači na to. To smo stavili. Sljedeći detalj. Opet stoper. Ko? Sad sve to izgleda ovako. Olovo, perla, stoper, anti-tangle, stoper. Ovaj stoper služi da bi ova cevčica udarala u stoper, da ne bi išla preko čvora koji je na ovo. Sistem za tehnoplankton tabletu, kaže može u žbice da se napravi, ovo je pravljeno žbice, vidite navoj i vidite šrafić je ovaj, o žbice za bicikl. Žice, žbice, mi zovemo žbice. Kako ko zove, to je nebitno. Ovdje možete staviti brzu kopču da vežete za brzu kopču. Ja vezujem klasičan ovaj čvor, uvrtim, probacim kroz donju, pa kroz ovu. Koliko može zoomira, ne može mobilni baš tako da mi zoomira, ali to je to. Ja nemam mobilni, to zoomira, ali klasično kako vezujete virblu, tako vezujete i ovo. Gledajte, znamo da se nadveže. To je tu. Udice, moje su vezane 0.20 strunom ili 22, tu sam imao, sa tim sam vezao, tako da nemojte predebelo da može lepo da se krivi. Udica vezana na omčicu klasičnu, dupli čvorić radi neodvezivanja, evo ovako se vidi. Kačimo za bočne ove krugove. Op. Klasično kačenje, provučemo kroz omču i omču kroz i elka zakačena i to je ta. Ona je sad u tom nivou. Jedni i druga su tim nivou, na jednom štapu imam pušteno malko ispod zato što hrana truni. Sad ću vam objasniti to. To je jedna udica. Jedna udica mi je pala dole. Evo je druga, za drugi slobodan. Ovaj krug, kačimo drugu, znači ovako. Tako. Omča. Kroz. Krug, udica, kroz omču, klasično kačenje, znači nema sad tu nešto, i evo ga, to je to. Sistem je sa dve udice, ovo je najregularniji način pecanja tostolovika, znači sa dve udice. Prave se one jež hranilice sa 5, 6, 7, ja ga pecam tako, hoću da to bude ok, i to je to. Na ovaj deo navlačite tehnoplankton tabletu. Evo je, ovo je neka ručna izrada, pokušavam da je pravim sam, pa kako ispadne. Kad budem napravio neki normalni recept, ovo traje 15 minuta, znači recept mi nikakav, našao sam ga na netu, to je to. Kad budem napravio da to traje duže, onda ću da vam napravim video kako pravim tehnoplankton tabletu. Sljedeće što ide je tableta. Idemo dalje. Idemo dalje. Nije bitno meni da se vidi glava, bitno je da se vidi šta radi. Znači, stavili smo tehnoplankton tabletu. Na ovaj deo, sad je ova parola, snađi se da se ne bi udice ove mrsile, pošto kada ono lete mrse, se dosta njih zabadaju udice u tabletu. Može i to da se uradi. Može i ovako, recimo, nekom srednjom jačinom, da to kad padne da
se ne bi mrsilo. Znači ovo je, ajde kažemo, jedna fora i zavrne se normalno. A ima i druga fora, ovo mi je isto pokazao Marko, sad ću vam pokazati. Druga fora je Smoky. To je onaj naduvani flips, najobičniji. Tara, to. To. A uopšte nije loša fora, nabode se tu. Zavije se. Normalno, ovo je ultra slabo, svi znate, to izdrži da odleti donde. Kako ko hoće, tako neka radi. Ja sam radio ovako i onako, ali udice će da se mrse i da, može da se tupe. Ovo se nabija sa dizalicom od 20 tona na suvo, tako da jako je moguće da se otupe udice. Ali za bado sam, nije problem, zabodim. Evo ovako. Udice ide u Smoky. Drugu udicu ide u Smoky. I to je to. Pri zabacivanju udice se ne mrse, kad padne, a ovaj Smoky pukne jako brzo. Taj deo smo stavili. Cevčica je tu. Na cevčicu kačimo plovak. Ona ima svoju skačaljku, ovdje imamo jednu vjerblu. I to je to. Ceo sistem sada izgleda. Sad ću vam pokažem. Ova. Ovaj stoper ide na kraj, ovde kod čvora, da bi mogla da udari u njega anti-tango cevčica. Evo ga, ceo sistem. Ja se nadam da se vidi. Evo ovako izbliza. To je to. E, sada, ovaj stoper vam normalno redukuje dubinu. Ispod plovka nema olovo, zato što je ovo teško 60 grama. Ovo kada padne u vodi, izgleda ovako. Tačno tako. Ovo olovo pada dole. Pored plovka. Vuče ga malo, ne vuče ga mnogo. Nije to mnogo. Njega više vuče ovo. I drži plovak ovako na površini. Bukvalno, evo ovako, ovo drži tu. Evo ga. Tako. Jel se vidi? Znači, to je dubina od nekih 40 cm. 50, 80 do metra sam koristio, nisam išao dublje, zato što mi ovo mnogo trave ima, ja sam uglavnom koristio ovako na 40. To je to, plovak stoji, ovo olovo služi da plovak ne bi išao daleko, plovak će sada se kreći tako. I to nije mnogo, kad ne bi išlo ovo olovo, ovo padne dole na zemlju, to je olovo ono koje ide pre, i drži ga u mestu. Kad tako stoji, ovo pukne, hrana truni, on dođe da usisa hranu i usisa udicu. To je to plovak signalizer. Ja mislim da je... Ja sam ok objasnio, to je to. Probajte prosto, jednostavno je... Ok je... Nadam se nekim većim komadima. Oni sitniji makom to ono... ne vuku nešto preterano. Naprimjer, više sam oduševljen kako vuče šaran ili amur. Ali, kada sam uhvatio onog 3 kile, to je već bilo malo bor vuče u pravcu. Nije sad ono, sada traži neki panj, nešto da se zaglavi, da se bori. Ne, a on je big, to je ovako, krenuo je levo i on ide levo i ti sad treba da ispratiš da to ode tu levo. Lepo je pecanje, interesantno je. Probajte pored da hranite sa nekom hranom za belu ribu. Ja sam pravio prezle i kupao sam najobičniju hranu za belu ribu i ubacio sam unutra mleku prahu. Zato što mleku prahu pravi maglu, da. Ili može graškovo brašno. Napravi se onako na više na suvo, ali da lopta može da odleti, kad padne u vodu da napravi što veću maglu, privloči ga to, oni dolaze tu. I onda dolaze do štapa. Nema da vas buni ako ne uđe, uđe jato, a nijedan ne pojede, ovo dešava se, ulazila su mi jata ogromna i nijedan mi ne ode na sistem. To je to, šta vam kažem. Bistro, pozdrav, čao!